Neki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. 30 učesnika će dobiti po 3000 dinara, 13 učesnika će dobiti po 4000 dinara, 6 učesnika će dobiti po 5000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Napominjemo da je vođa obavezan da obrazloži podelu budžeta i da se tačno mora znati i videti ko je zbog čega dobio koliko novca. Pozdrav, veliki šef.